Pokajanju i ispravljanju nema kraja. 24. novembar po starom, 7. decembar po novom kalendaru. Sveta velikomučenica Ekaterina. I dan danas, posle dugogodišnjega samoispravljanja, u meni je mnogo nečistih pomisli, zavisti, pakosti, sebeugodništva, stomakougodništva, gnevljivosti, taštine, gramzivosti. Sam po sebi sam ništa, a sebe smatram za nešto. Rđav sam čovek, a trudim se da sebi steknem slavu svetosti. Živim u gresima, a želeo bi da me smatraju pravednim. Lažljivac sam, a na lažove se ljutim. Oskrnavljujem se u mislima, a osuđujem bludnike. Osuđujem lopove, a nanosim nepravde siromašnima. Pokazujem se kao čist, premda sam sav nečist. U crkvi stojim na prvom mestu, iako nisam dostojan ni posljednjega. Zahtevam da me poštuju, iako sam dostojan prezira. Pred ženama želim da se pokažem ljubazan, a pred bogatima kao blagočastiv. Ako me ožaloste, svetim se. Ako me obliče, negodujem. Ako mi ne laskaju, gnevim se. Starešine prezirem, a pred njima se ponašam licemerno. Ne želim da odam poštovanje onome ko je toga dostojan, a zahtevam za sebe počasti, iako sam nedostojan. Neću ni da nabrajam sve one pomisli koje me svakodnevno opsedaju, brige oko stvari ništavnih, nemar za molitvu, strast osuđivanja. Neću opisivati odlaske u crkvu samo zbog propisa ustanovljenog poretka, kao i namerna kašnjenja, kao i priželjkivane susrete i licemerne razgovore sa pobožnim ženama, nenasitost u primanju darova, laskanje radi koristi. Takav je moj život, takvi su moji nedostaci. Prepodobni Jefren Sirijski.